Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, malo ranije danas u našem studiju zbog sednice Skupštine grada, koja će biti posvećena budžetu za narednu godinu, a koju mi uživo prenosimo od 10 sati. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Hvala što ste u ovakvom danu našli vremena da ne izostanemo sa ovom našom rubrikom. Mislim, nije ništa na svetu. Danas pričamo na rođendan Duška Radovića. Ako neko umeo da bude ciničan, ali i blagonaklon prema Beogradu, to je bio on. Jel se sećate, jeste slušali, to je bio kult u Beogradu, u celoj Srbiji u stvari? Pa, ja se sećam Duška Radovića, ne tako dobro, bio sam mlađi tada, ali se sećam i kasnije sam naravno čitao ono što je on pisao i verujte, mislim da je onako bio ne samo hroničar Beograda, već i savez Beograda. I žao mi je što nisam imao priliku da ga upoznam lično, jer bio je veliki čovek, ali i dan danas sa pažnjom čitam ono što je on pisao i često se setim kad naiđem neki komunalni problem u Beogradu i kad mi kažu, ne znam, često ga citiram kad razgovaram s građanima i kad mi kažu, jao, znate, pa prljavo je u gradu, ja kažem, znate, ne znam kako je Duško Radović rekao, Beograđani, Beograd nema nikog sem vas. A mi ne vodimo račun u našem gradu. I to tako bude, tako da mi se Duška zaista često sveti. Mi smo doneli inače odluku pre dve godine da Duško Radović dobije spomenik, međutim sa tom odlukom se nije daleko otišlo. Zato što mislim da treba da postoji veća inicijativa i Studija B, pošto je bio dogovor da zajedno Studija B i Skupština grada to završe. Ja mislim da treba da sebi damo obavezu da njegovog slavlja, da sledećeg rođendana, odnosno sledećeg godine u ovo vreme, taj spomenik bude otvoren. Ideja je bila da spomenik bude urađen kao dečije igralište i zato se malo zaskao sa time, jer treba raspisati konkurs, ali će sve uraditi da konkurs bude raspisan veoma brzo, da zatražimo da neki umetnici urade neko rešenje, jer kada smo pričali o tome nekoliko puta i mi ovde i sa vašom direktorkom, svi smo se složili da Duško Radović ne treba klasičan spomenik, jer klasičan spomenik ne znači deci ništa. Da taj spomenik treba da bude mesto, odnosno to mesto to treba da budem, znači mesto da će se deca igrati i da tako podsjeća na Duška Radovića. Ja sam siguran, kada bismo Duška Radovića pitali kakav spomenik želi, da bi on verovatno, prvo bi verovatno bi odbio svaki spomenik, ali ako bi pristao na neki, on bi sasvim sigurno želeo da to bude dečije igralište. Tako da sam siguran, to mogu da obećam, da ćemo sledeće godine ovo vreme otvoriti taj spomenik i će Duško Radović konačno dobiti obeležje kako zaslužuje u svom Beogradu, za koji je živeo i o kome je pisao. Mi smo ponekad vrlo nekritični, danas je 29. novembar, pa kažemo kako je nekad sve bilo mnogo bolje, a zaboravljamo ili se ne zna da je Duško Radović umro od stresa, od muke, jer ga je partija, to mu je ukinuta emisija, odjednom, i to je između ostalog bilo zbog onog čuvenog aforizma, ako već možemo i moramo bez Tita, možemo i bez mnogih drugih. I onda su rekli da je to moralizam, da je neprihvatljivo i destruktivno, apropo toga da je nekad bilo bolje. Očigledno su drugi mislili da se bez Tita može, ali bez njih ne može. Tako je, Duško Radović je bilo ukinuta emisija i kažu da je to bio prvi put da se čuo neki glas javnosti, jer kažu stiglo je hiljade i hiljade pisama u gradski komitet tada socijalističke, odnosno to je tada bila Savez komunista, gde su tražili da se naprosto vrati ta emisija. I oni su pozvali Duška Radovića, bar je to priča koju sam ja čuo od ljudi koji su tada radili na Studiju B, mislim to je jedan idioka vještica to priča pokojni, pozvali su Duška Radovića, naravno da mu vrate emisiju, a onda on rekao, ja jesam mali čovek iz radija, ali se ne pali mi ne gasim na dugme. I odbio je da se vrati, posle nedugo zatim je umro. To je priča koju sam čuo od Živadina Mitrovića i od Đoke Vještice. Živadin Mitrović je bio prijatelj sa njim i naprosto oni su ga znali i nekoliko puta su mi pričali tu priču o Dušku. Inače, hoćemo, 50. rođendan je u aprilu, da otvorimo i muzej Studija B. Bili smo prvi mediji u regionu koji ima svoj muzej. Sačuvali smo njegovu mašinu i još mnogo stvari. Jutro su se neke televizije uključivale iz naših prostorija i da, potrudit ćemo se. Jer Studio B, kada je nastao, je bila prva radio stanica koja nije bila kao Radio Beograd, znači nije bila klasična. Čak postoje priče 70. godina da su ljudi, kada se nešto dešavalo u gradu, prvo zvali Studio B, a onda su zvali policiju, jer su smatrali ako jave Studio B, da postoje svi radovi svima i da je to to i da svi znaju. Tako da je Studio B odigrao veliku ulogu u medijskom
medijima u Srbiji i mislim da ta uloga treba da ostane zapamćena i da svi ljudi koji su učestvili u tome treba da budu zapamćeni. Jutros imamo situaciju za koju bi Beograđani možda prijavili nama nego policiji, da nije u pitanju dečiji vrtić Ljolja na Banjici, kako nezvanično saznajemo, i jutros ponovo opljačkan. Šta se desilo? Jeste li dobili informaciju? Ja sam dobio sam još jutros informaciju. Ja bih volio da čujem šta bi Duško Radović rekao na to. To inače, ako postoji bezobrazluk i bahatost, to onda to. Jutros su ponovo opljačkali vrtić Ljolja na Banjici, to je inače drugi ili treći put, ja mislim, u poslednjih 6 meseci. Odneli su sve, odneli su čak i dečije igračke, sve su odneli. Znači, deca koji su jutro došli u vrtić, nemaju čak ni igračke. Znači, odneli su, da ne pričamo o televizorima, sve aparate, sve što je moglo da se ponese. A šta ste video nadzorom i alarmom? Pa mi smo sproveli nabavku za video nadzor i alarm i ta nabavka je počela se realizuje u oktobru mesecu. Međutim, sa ozirom da imamo preko 306 tačno vrtića, nama treba negde oko, do kraja ove godine, odnosno naredi odme, izvinjavam se, uvodit ćemo polako video nadzor u sve vrtiće. Neki vrtići imaju video nadzor, pa samo taj video nadzor treba povezati sad u centralni sistem. U Tišoj ulici smo počeli da pravimo monitoring sobu, dakle će nam gledati apsolutno svi vrtići na teritoriji grada Beograda, tako da će taj proces biti završen, samo naprosto to je dosta i koštalo i nismo mogli da uradimo sve u jednoj godini, ali će konačno do kraja sledeće godine svi vrtići na teritoriji Beograda, kako dvorište, tako i zgrade, biti potpuno pokrivene video nadzorom i potpuno ćemo kontrolisati šta se tu dešava. Mislim, ne kažem, ali ne može ništa da vas odbrani od, kako kažem, stoke i toga što ljudi koji se tako ponašaju. Pa ne znam koliko ste vi to izvestili, pa leto smo u Zvezdari, su došli i opljačkali ceo vrtić, sve su odmah iz vrtića. A onda ni to nije bilo dovoljno, nego su izvršili veliku nuždu na sred vrtića. Ti lopovi. Znači, to šta nekim ljudima u ovom gradu pada na pamet, to zaista prelazilo za sve. I onda kad dođete i uhapsite ga, onda će skočiti neka organizacija. Znači, jaoj, ne dajte, pa on ima neka prava. Pa koja prava ima takav ovo? Sad će znamo čemu pričati. Koja prava ima? Sad će znamo čemu pričati. Znači, ne, znači... Jer svi ima neke druge marginalne grupe, da uvijek bude nemojte. Onda će reći nemojte, pa jao, pa zašto to radite, pa treba razumeti zašto oni kradu. Onda ćete naći, pošto te organizacije žive od toga, da tako funkcionišu, a vi ne možete da dodajete red, zato što uvek će se naći neko ko će da ih brani, i to uvek tako. Kao što kad u gradskom prelazu uhvate nekog bez karte, svi oni koji imaju kartu se bune i staju njegovu zaštitu. Sve mogu se studenta od 40 godina koji je mostano petirao ceo autobus. Dobro, ne trebaju nama spoljni neprijatelji kad smo mi u stanju, gospodine Vesiću, da i dalje imamo u Beogradu ulice kao što recimo Hrvatska u Kotežu, za koje vas pitam mnogo puta, ali je tačka, kako da kažem, čaša je prelivena sa ovom ulicom u Železniku, koja je ponela ime jednog slovačkog ustaše. Neću ni da mu kažem ime, baš me briga. Kako je moguće? Kako se to desilo? Desilo se tako što komisija koja postoji u Skupštini grada, koja je telo Skupštine grada, znači nije telo, izvršno telo, koje čine odbornici, imala obvezu da daje imena za oko nekih 5000 ulica na teritoriji grada Beograda, i to su uglavnom sokaci, ulice koje nisu imali imena i tako dalje. Tako da je ulica Stevana Filipovića imala mnogo ogranaka, i onda su svake ti sokaka, odnosno ogranaka, trebala dobije ime. Po obzirom da je grad Beograd u kratkom roku morao da da svih oko 5000 imena, onda su oni naprosto bili su pozvani sve institucije, od vojske, policije, crkava, akademije nauka, udruženja književnika, da daju predloge. Postoji rezervni fond ulica, to su znači razni predlozi koji su stizali u grad, i ta ulica, recimo konkretno za tu ulicu, predlog je stigao 10 godina ranije, i onda su oni davali, međutim, kako su stigli, međutim, postoji u Ministarstvu za lokalnu samoupravu, postoji komisija u kojoj sede 3 istoričara, koja je nadležna da proveri svako ime koje daju lokalne samouprave. Nažalost, njeli nisu to proverili, i tako da je odluka te komisije prošla ministarstvo je dalo saglasnost. Čim se za to saznalo, komisija je promenila odluku, na današnjoj sednici Skupštine grada ta ulica će biti ukinuta, ali ono što ja želim da kažem, s obzirom da vidim da je to postalo oko politika, pa vidim da čak Đilas, čije vreme se u Kotežu ulica zazivala Hrvatskom, se setio da se pravi pametan i da on priča o nacionalizmu, ja ću danas kao građanin Beograda podneti predlog da Blagoje Jovović, atentator na Antu Pavelića, ustaškog zlikovca, koji inače je
kako da kažem, ubio najviše Srba od svih zlikovaca, a dobio ulicu u Beogradu. Jer Blagoje Jović je heroj srpskog naroda, on je, kao što znate, izvršio 57. godine 10. aprila atentat na ustaškog poglavnika Antu Pavelića. Vi znate dobro da je Ante Pavelić odgovoran za ubijanje stotine hiljada Srba, za, između ostalog, za stvaranje Jasenovca, za stvaranje dečjeg logora u Jasenovcu i da, tako znači, na 10. aprila 57. godine, na dan osnivanja te nacističke tvorevine 20. države Hrvatske, u Argentini Blagoje Jović je izvršio atentat na Antu Pavelića, on je preživio taj atentat, ali je kasnije umro od posledica tog atentata. I ja ću danas kao građanin Beograda podneti predlog da Blagoje Jović dobije ulicu. Nadam se da se neće naći neki istoričari i neke nevladine organizacije koje će nam objašnjavati kako Blagoje, evo ja kažem, ja sam iz partizanske porodice pa to predlažem, znači jer je Blagoje Jović to zaslužio, on je heroj srpskog naroda, kažem, nadam se da se neće naći neki istoričari koji će nam objašnjavati da Blagoje Jović nije heroj, ali mene bi ni to začuti. Pa i nije ni važno, krajnjoj liniji. Pre budžeta, prednosti imaju gledalci. Samo kratko, molim vas, dobro jutro. Izvolite. Dobro jutro. Izvolite. Ja zovem u ime hiljade građana, zašto je skraćena linija 96, a 43 ide do trga. Dok se radio... Mnogo puta mi ću odgovorili i davali analizu Sekretarijata za javni prevoz. Izvinite, samo da ne gube drugi ljudi vreme. Zbog ovog pitanja rekli smo zato što vam 95-ica ide do trga, do Skadarske ulice. Imate iz Borče već jednu liniju koja ide, ali tako? Pa ova ide do Pančevačkog mosta. Ide, ali dok su trajali... Čitala sam vam odgovor, ja sam vam dva puta čitala odgovor. Mi ne možemo da pretežamo zbog 200. Pa idite na 95, to je odgovor. Hvala vam mnogo, ali to je to, to je što se od... definitivno. Ajde da pređemo na budžet. I molim vas da ne postavljamo pitanja koja su već bila. Trudili smo se maksimalno da izrazimo. Znači, Sekretarijat za javni prevoz vrši analize zaista svih linija i ja zaista ne mogu da razumem nekad, pošto postoji prevoz jasno organizovan, zaista ne mogu da razumem nekad zašto po svaku cenu se insistira na tome da ostavimo neke linije. Pa što je najudobnije da svako ide do samog centra grada. Nije uopšte pitanje da li se mi, ja ili Vesić ili bilo ko slaže sa tim. Analiza kaže tako i to ostaje tako za sada. Kažite mi sada, što se budžeta tiče, rekordno veliki budžet, ili tako? Jeste, danas ćemo sve. Zašto će ići najviše novca? Pa, najviše novca će ići za javni prevoz, upravo za to. Znači, otići oko 37 milijardi dinara za javni prevoz, a razlog što će 37 milijardi dinara otići za javni prevoz je što se karte uglavnom u Beogradu ne plaćaju. Vi imate često ovakve prilike da se ljudi javljaju, žale se na javni prevoz, a onda kad ih pitate da li, ne znam, da li ova gospođa ne moguće da plaća kartu, naravno da plaća, ali tako je, ali onda vidite da se karte ne plaćaju. Mi ćemo sledeće godine potrošiti skoro 300 miliona evra za javni prevoz, 300 miliona evra, od čega ćemo od karata naplatiti negde oko 80 miliona evra. A kada ćemo da stavimo na kraj toga? Znači 220 miliona evra, 220 miliona evra će otići, bacit ćemo na javni prevoz. Nigde u svetu javni prevoz nije profitabilan, ali budete sigurni što se da nigde ne dotira sa više od jedne trećine. Mi dotiramo sa možda 3/5. I to je neizdrživo. I koliko god imamo veći budžet, uvek ćemo imati, manje ćemo moći da uradimo stvari, zato što deo građana, nažalost, ne plaća karte. I to ljudima treba da bude jasno. Mi oko 100 miliona evra, 120 miliona evra bacimo koliko bi mogli da naplatimo od karata. Za tih 120 miliona evra mi mogli da izgradimo 60 škola ili 60 vrtića. Evo sad ćemo kupiti za 30 miliona evra skoro 100 zglobnih autobusa. Znači za 120 miliona evra mogli da kupimo 400 zglobnih autobusa. Ajde da sam napitam. I da ne pričam skoro 700 običnih autobusa. Sad zamislite koliko se gubi na kvalitetu javnog prevoza zato što ljudi misle da mogu da ne plaćaju karte, a da istovremeno imaju pravo da javni prevoz bude efikasan. To nema nigde na svetu. To ne može da postoji ni u Beogradu. Karta za prevoz mora da se plaća, kao što se plaća i svaka druga karta, kao što se plaća svaki drugi račun. Jer je to usluga koja se koristi. I to je nešto, zato smo i kupili ove godine 244 autobusa, zato kupujemo novih 100 autobusa, zato ćemo kupiti 40 trola, ali ćemo krenuti u kampanju za plaćanje karata. Dakle, pitali ste me šta, gde najviše ide? Najviše ide, znači, na 37 milijarde, oko 18 milijarde ide na socijalno davanje, na vrtiće, na porodilje. Tu imam jednu lepu vest s kojom sam posebno ponosan, to je da ćemo dan na današnjoj sednici odbornici Skupštine grada bi trebalo da izglasaju povećane naknade za porodilje. I sad je grad Beograd davao 10.000 dinara za prvo dete, 10.000 dinara za drugo
drugo dete, 30.000 dinara za treće dete, 50.000 dinara za blizance, odnosno svaki blizanac, svako dete da bilo po 25.000 i 50.000 dinara za porodilje koje su socijalno ugrožene. Od danas, ukoliko odbornici budu prihvatili predlog koji smo im dali, ja sam siguran da hoće, mi ćemo imati situaciju u kojoj će se plaćivati 20.000 dinara za prvo dete, 20.000 dinara za drugo dete, 40.000 dinara za treće, znači biće povećanje po 10.000, 40.000 dinara za treće dete i ostaje 50.000 za blizance i 50.000 dinara za socijalno ugrožene porodilje. Ovo što grad Beograd daje, nema nikakve veze sa onim što daje Republika. Znači, mi dajemo van onoga što daje Republika, što te žene imaju pravo da ostvare na osnovu republičkog zakona. Znači, ovo daje samo lokalna samouprava, se plaća samo u Beogradu. I mi smo jedina ili jedna od retkih lokalnih samouprava u Srbiji koja izdvaja na ovaj način novac, jer na ovaj način želimo i mi da pomognemo populacionu politiku vlade Republike Srbije i da olakšamo ženama koje se odluče na rađanje dece da naprosto vide da i lokalna samouprava stoji za njih. Tako da sam srećan zaista što ćemo danas glasati za to. Nažalost, neće biti svi odbornici u sali i ja to ne mogu da razumem. Kako znate? Pa, zato što jedan odbornik ne dolazi. Đilasovi odbornici ne dolaze. A što ih plaćate ako ne dolaze? Pa možete plaćati, tako oni dođu pa uzmu naknade. Vi ne možete zabraniti odborniku da uzme naknadu kad mu je tako po zakonu. Pa ima neki obaveze. Znači oni danas neće ući, oni neće ući u salu da glasaju da porodilje dobije 10.000 dinara više, ali će otići na blagajnu da uzmu svojih 10.000 dinara koliko im pripada dnevnica. I to je skandal, ali to je tako. Evo vam odmah reakcije na ovo što pričamo. Sima moli da Bobby Fischer recimo dobije ulicu u Beogradu. To je dobar predlog. Odličan predlog, mora da se ispuni neka formalnost. Pa može da se, ali mogo bi da pošalje na zvanično samo predlog na Skupštinu grada Beograda, na sajt Skupštine grada, na komisiju za imenovanje trgova i ulica. Ili da odnese pismo. Ili da odnese pismo, može i mailom da se pošalje, to je zaista. Ali da samo kažem oko budžeta, ako mogu da završim, znači naš budžet će biti 1.205.000.000 evra, to je najveći budžet u istoriji Beograda. On će biti uvećen za nekde oko 9,6% odnosno na prošlu godinu. Pre 2013. godine je bio budžet 565 miliona evra, imali smo zadužnost 1.200.000.000. Ove godine, znači naredne godine ćemo imati 1.200.000.000 evra budžet, znači kolika je bila nekad zadužnost. Imaćemo zaduženje 353 miliona evra i to sa dva nova kredita koje danas uzimamo, 35 miliona evra za kanalizaciju Drave, Obale i Dunava i 30 miliona evra za kupovinu novih autobusa. Znači sa tim novim zaduženjem mi ćemo imati 353 miliona evra. Prosečna plata će do kraja godine biti u Beogradu oko 600 evra, bila je 2013. 465 evra, nezaposlenost je bila prošlog meseca 7,7%, odnosno bilo nezaposleno nekde oko 67.000 ljudi, a pre 2013. bilo nezaposleno 25%. Dovoljno vam kažem da su u slučaju vozača u GSP-u su imali... Molim vas, da im popredujemo, oni nam se najviše javljaju. To će detektuje kao novi problem, taj nedostatak vozača. Čime ćete ih da kažem? Mi smo dosta smanjili odliv vozača. Nama u Turku dosta je možda između 20 i 30 vozača. Samo? Da. Zato što smo tokom ove godine zajedno sa vladom Republike Srbije primili u stalni radni odnos skoro 200 vozača, omogućili smo preko da se izvrši doobuka, znači da oni koji imaju da pređu na kategorije ove koje su neophodne za vožanje autobusa, znači mi smo plaćali tu doobuku i mi u ovom trenutku nama je dosta zaista mali broj vozača. Mi se trudimo da vozačima povećamo plate i ono što mogu da vam kažem, u martu 2013. godine prosečna plata vozača bila 49.800 dinara. U januaru s naredne godine prosečna plata vozača u GSP-u će biti oko 71.000 dinara. Znači, to je povećanje od skoro 21.000 dinara. Znači, to je, evo, znači, 170-180 evra. Ja ne znam koja profesija je imala takve povećanje plata. Iz prostog razloga su to ljudi koji su zaslužili. I mi se trudimo zaista, i to ćemo raditi i u buduće, da podignemo plate zaposlenima. Mi treba da znate da ćemo mi ove godine isplatiti povećani regres zaposlenima, znači 33.000 dinara po godišnje po osobi. Isplaćujemo solidarnu pomoć. Evo pitanje, da li će biti za radnike gradske čistoće solidarne pomoći? Solidarnu su pomoć u radnici gradske čistoće dobili 28. juna za ovu godinu. I neće dobiti, to ne bude kraj ove godine. Dva puta, jedno se dobit će sledeće godine. Da li će biti povećanje plate u parking servisu? Još jedno pitanje, radnici vrlo brzo reaguju na ovo što vi pričate. 28. juna su i vozači, i znači zaposleni u parking servisu i zaposleni u gradskoj čistoći dobili solidarnu pomoć. Solidarna pomoć se isplaćuje jednom godišnje. I opet moram da kažem, jedina lokalna samouprava koja isplaćuje plate je Beograd.
ne isplaćuje ni jedan grad u Republici Srbiji. Samo mi isplaćujemo zato što su ti ljudi zaslužili i zato što imamo para da to isplatimo. Mi ćemo, kao što sam rekao, sledeće godine povećati regres, znači isplatit ćemo regres 30.000 i to će sve značiti povećanje standarda tih ljudi. A što se tiče onog ukidanja, ono što, ako sećate što je ukinuto zakonom, to se ukida od 1. januara, tako da se svima njima plate vraćaju na onaj stari nivo, tako da u tom smislu zaista se trudimo da zaštitimo standard zaposlenih. Uvedite konduktere umjesto nekorisnih kontrolora. Pa da kažem, na kraju može to da se desi ako bude se pokazalo da ovaj sistem ne funkcioniše, jer ja više ne, jer karte moraju da se plaće. I gospođa je potpuno u pravu, očigledno. Ali tu dođete do jedne stvari, a to je da se uložimo jedno ili više vrata. U Beogradu je jedini grad na svetu da se ulazi u autobuse na više vrata. Poštovani Vesiću, naterajte firme da kupuju, ovo su sve poruke koje stižu iz sekunde u sekund. Naterajte firme da kupuju radnike. Pa ja ih teram, samo znate šta je problem? Problem je u tome što su ovi pre nas promenili zakoni i nisu imali obavezu da kupuju markice, nekad se znalo kupovalo sve markice. I sada smo prvi put uspeli natrimo državne organe da počnu da kupuju markice za poslove. I to nema, da vam kažem, ovaj jutro sam imao sasno kada mi je stasno, kaže mi ministar, jao, znate, ovde kod mene svi su bune, sad moramo da ih kupujemo markice. Ja kažem, pa koriste prevoz, pa koriste, pa plaćaju prevoz. Pa neki plaćaju, neki ne plaćaju. Pa kako može se, kako mislite da se voze da ne plaćaju prevoz? Znači, Beograd je veliki grad. Beograd ima veliki broj linija, više stotina linija. Naš javni prevoz može da funkcioniše samo ako ga podržamo tako što plaćamo njegovo korišćenje. I to je suština funkcionisanja javnog prevoza. Dobro, i naravno, već smo dovoljno veliki grad, nam je neophodan metro. Mi već imamo... Jeste planirali pare za metro u... Da, planirano je 550 miliona evra u budžetu Republike Srbije za tu prvu početnu fazu. Prva faza će koštiti 1.700.000, ali se neće potrošiti u jednoj godini. Mi, ako sve bude kako treba, ja sam sigurno hoće, radimo vredno na tome, mi ćemo početi da gradimo metro do kraja sledeće godine. Beograd je već dovoljno veliki grad, ne može da funkcioniše više bez metro. To vidite po gužvama ulici, nama se svake godine registruje novih 50.000 automobila, svake godine sve veći priliv ljudi u Beograd. Ja vam tvrdim da nezvanično u Beogradu već živi 2.200.000 ili 2.300.000 ljudi i to se vidi po prevozu i svuda da ima sve veći broj ljudi u Beogradu i naša infrastruktura mora da odgovori tom velikom broju ljudi. Dobro. Samo vas molim da vrlo smo uporni, rešimo problem ljudi koji žive u Grodskoj, naselje Stanica Pandurista. Danas imam ja posle sednice skupštine sastanak sa ovim sekretarijatom za javni prevoz, pa ćemo sve što im podnesite. Ovde nije problem do Beograda, ovde je Beogradu radio posao, ovde je problem do puteva Srbije. Da. I ne samo to, imate i u Vraniću isto problem sa putevima Srbije, pošto to Ibarska magistrala pripada njima i ratujem sa njima već mesecima da tamo urade stajalište da ne bi ljudi pešačili po kilometar, tako da ću danas razgovarati s njima. Javorka s Novog Beograda nam piše, mislim da je 70 godina staža mog muža i mene dovoljno da ne moramo da plaćamo mi struju umjesto kriminalaca i onih koji neće da plaćaju. Javorka je iz doktora Ivana Ribara na Novom Beogradu i buni se protiv reprograma. To vam predajem, ne želim da ću nije u nadležnosti grada. Nije struje nadležnosti, nego gledajte što je objedinjene. Ali pošto probleme. Pošto gospođa traži pravni savjet, ja ću vam njemu pismo da pošaljem našem zaštitniku građana koji će pozvati i pomoći pravno da reši svoj problem. Dobro jutro, izvolite. Izvinite što ste čekali. Halo? Halo? Izvolite, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Pitajte, izvolite. Milka Lazović iz naselja Vojvode Vlahovića. Dobila sam, verovatno sad ovom pričom, prevoz će nam se poboljšati u naselju Vojvode Vlahovića. 26, jel tako? Jes, to nam alajel. Ali parking mesta nigde nema. Ulice male. To je strašni sud. Pa nema takvih mesta, gospođa se besparno gradila u našoj voj. Koliko je zgrada izgrađeno u poslednjih 5-6 godina? Ne pitajte. Pola njih nema dozvolu. Znam. I kad bi se desio neki zemljotres ovde kao u Albaniji, ne znam šta bi bilo s tim zgradama. To sam upozoravao pre 2 godine da ljudi ne kupuju stanove u zgradama koje su ti kriminalci pravili gde su ih varali. Hoću da kažem, ja znam šta je problem naselja Vojvode Vlahovića, smo imali problem sa kanalizacijom tamo, znate to i dobro i sami. A imali smo problem sa kanalizacijom zato što ovi koji su radili bespravno zgrade su naprosto nakače svoje zgrade na kanalizaciju, jer kad radite regularno zgradu, vi morate da proširite kanalizaciju, da uradite vodovodne priključke, a ovi to ne rade ništa, varaju državu, kradu od države, priključuju se na kanalizaciju i onda je bila mala propusna moć kanalizacijnih cevi za toliki broj ljudi. I zato imamo problem sa parkinzima i svuda. I mi to skoro ništa više ne možemo. Jer da vam kažem, kada se gradi sada regularno,
svako mora da izgradi jedno parking mesto po stanu. Ovi koji su gradili bespravno nisu gradili ni jedno parking mesto po stanu, jer oni varaju državu na svakom koraku. I to je, nažalost, gospođo, problem. I sada dolazimo u situaciju da imate čitava naselja da nema rešenja za parkiranje. Zato što parkirališta grad može da uradi samo na javnim površinama. Pošto ulice uske, tamo javnih površina nema. Tako da je to tako. Ja razumem potpuno, znam celu problematiku tog naselja, ali postoje stvari koje mogu da se reše, a postoje stvari koje, nažalost, ne mogu. Kad sam vidio onaj zemljate svadbe, ja samo pomislio šta bi se desilo u Beogradu. Ne daj Bože, da. Upozoravao sam pre nekoliko godina, pričao sam ljudima, ne kupujte stanove u nelegalnim zgradama, jer ti koji kradu državu, kradu i na materijalu, i na temeljima, na svemu. Ti ljudi nisu normalni, ti koji su gradili i koji su gradili te zgrade. Znači, zato su ugrozili živote ljudi koji su kupili stanove. I to je, nažalost, Vojvoda Vlahović je jedan od primjera toga. Tako da je to tako. Dobro, moramo da završavamo, vi imate sednicu, ovo je u stvari negde, čini mi se, najteži dan u godini, najkomplikovaniji. Meni je najsrećniji zato što sada usvajamo budžet koji se planira za sledeću godinu i zašto usvajamo šta ćemo trošiti u sledećoj godini i planiramo stvari koje su nam važne za sledeću godinu. Ove godine smo budžet usvojili 15. oktobra, kao što znate, pa smo ga stavili na javnu raspravu 24. oktobra 20. novembra, pa su građani davali predlog, pa skoro 3000 građana dalo predlog, usvojili smo nekoliko stotina, pa sada 30. novembra usvojili su zakonom usvojeno budžet. To je prvi put u istoriji Beograda novio i da je budžet usvojen na dan kada zakon kaže do 30. novembra. Dobro. Ranije je bilo, znamo se nekad da su ovdje pre nas i da usvojili 31. decembra budžet. Prognoza kaže da će prvi sneg u Beogradu da padne u utorak. Tako je. Nemojte da bude, molim vas, da nas je sneg iznenadio. Da li je spreman Beograd? Mi smo poslednjih godinu dana kupili 65 novih kamiona za čišćenje snega, tako da će Beograd prvi godin i posle godine ima oko 90 kamiona za čišćenje snega. Mi ćemo ove godine prvi put ćemo imati ukupno... Prognozu pokazuje. Da, gledam prognozu. Pa nije baš pravi snega, lobo, malo kiša, malo snega. Da bude vez dana, ja unapred da vam kažem. Ali da vam kažem, mi ćemo, znači imamo sada, ćemo ove godine imati 100 kamiona za čišćenje snega i 30 kamiona u rezervi, to su oni stari papovi kamioni koji su neće bili glavni do skoro. Tako da je to... Spremno sve. Autobuska stanica Boča. Doći će inače u Boču sad kad budemo dom zdravlja u početkom decembra, kad budemo dom zdravlja stavljali, pa ću da vidim. Ne, poruka je stigla skoro 200, ja već više ne spomenu da pratim. Mislim, vidio sam kad više Boča, pa tamo položamo kamen temelja, počnemo da radimo dom zdravlja. Hoću da kažem, imamo 100 kamiona za čišćenje snega plus 30 u rezervi. To se nije desilo nikada u istoriji grada. I to su novi kamioni. Ovih 30 su stari kamioni koji su bili inače glavni do prošle godine, tako smo naravno potpuno spremni. Ok, kolumna danas u politici je posvećena parkovima, ali dobro. Parkovima, tako, parku prijateljstva, odnosno parku Ušće. Da, otpustimo da jete pred odgovorom. I lepa je priča, pročitajte, zato što je to priča generalno i o Novom Beogradu, ne samo o parkovima. Malo smo... Tako je nastao Novi Beograd. U skladu sa 29. novembrom. Tako, i mi bi samo napravite istave tako. Hvala vam mnogo. Sljedećno danas, u interesu građana, pre svega o našem se novcu radi i sve što je važno, pratite uživo na Studiju B, jer ćemo od 10 sati prenositi sednicu Skupštine grada samo na ovoj televiziji. Ne menjajte kanal, tu smo. Hvala.